Ćao, danas ćemo malo da pričamo o tome da li je bolje držati otvoreno ili zatvoreno kućište. Generalno mišljenje koje vlada je to da je bolje držati otvoreno kućište, međutim to je pogrešno. Zbog čega? Vi kada otvorite kućište, vi imate beneficije jedino na kratke staze. Znači vi tek tu kada otvorite i tih par dana je znači bolje, međutim šta se dešava? Vaše komponente su izloženije prašini. I onda kada se ventilatori, to jest one oštrice ventilatora, kada se nakupe prašine, one neefikasno, znači duvaju vazduh. I onda ste napravili situaciju koja je gora od zatvorenog kućišta. Kako je jedino dobro držati otvoreno kućište? Znači tako da čistite komponente jednom mesečno. A ajde da vidim ko je još čistio komponente jednom mesečno. Tako da na duže staze je mnogo bolje držati zatvoreno kućište. Ali ako vam je baš bitno hlađenje, nešto što je najbolje od svega, to je da kućište bude zatvoreno i ovde napred da imate ventilator i filter za prašinu. Taj ventilator će duva vazduh unutra. A ovde da imate ventilator koji će da izduvava vazduh. I šta ste tu dobili? Znači dobili ste nema prašine u računaru, to jest smanjena je prašina minimalno, i imate lepu struju vazduha, znači, i to je ubedljivo najbolja opcija za hlađenje računara, znači ništa drugo ne dolazi u obzir. I eto, to je to.